E kako izgledaju letnji snovi u kraju? Rekao sam da garantujem za dve, a znam da će biti tri. I to je ono što... Specifično... Da bi uzeo bejzbol palicu, jel? Pa, mislim, ne opravdava se svakako, to ako delo se nikad ne opravdava. Ja, imamo i gosta kuvara, Budimir Šojić je sa nama, spremat ćemo taljatele, dobro jutro, dobrodošli, taljatele sa biftekom i sušenim vrganjima, jel tako? Tako je. Šta nam je potrebno sve za to? Zato što imamo još jednu gošću, pričat ćemo o tradicionalnom osmom takmičenju modernih stilova igre pod nazivom Uhvati ritam 2012. Održava se